Marko Njušević i Anjuš je nakon Anilinog podnošenja žalbe napravio presedan, dok je Jaško pokušavao na sve načine da zaštiti Dragu, takmičarama se činilo da je malo preterao. Aneli Ahmić i Marko Njušević i Anjuš imali su težak dan u Eliti, jer mu je ona priznala kako se bori sa napadima akcioznosti koje godinama ima, ali sve češće teško izlazi na kraj sa tim. Janjuš je pokušavao da je uteši, stavio je do znanja koliko mu je ona bitna i da neće dozvoliti da joj bilo šta zasmeta ili je povredi, a ona je zaplakala i zamolila ga da izađu na vazduh jer je sve, kako sama kaže, guši. Odmah nakon u Belu kuću stiglo je novo pismo velikog šefa kojim je ukućeno obavestio da je vreme za novu anketu kada će birati najmoralniju osobu u eliti, a prvi je glasao i komentarisao upravo Janjuš, dok učesnici nisu mogli da veruju šta čuju. Najmoralnija osoba je po mom mišljenju Aneli. Možete da se smete koliko god želite, ako nešto niste uradili ovde, to ne znači da ste moralni. Za mene ona jeste najmoralnija, jer je jedinu emociju ovde prema meni pokazala, govorio je Janjuš dok su se ukućani smejali.